Čovječ, je li moguće da će nama maloletni KK srediti društvo? Ako to sad ne uradimo povodom ovoga, možemo slobodno da prestanemo da postojimo. Nemojte se zvati Srbiju, Srbima uopšte. Nemate ništa. Nemate svest, nemate ništa. Pogledamo domaćicu, domaćica koja su pobijena deca u kući, koja kači sliku sa osmesima, ali ona ne priča o tome da su pobijena deca u kući, ona priča o tom, ona se bavi svojim imidžom njih u javnosti. Šta će selo da misli? Mi smo domaćini, sad smo skupili miting u 4 sela, sad ćete vidite kakvi smo mi domaćini. Te bralo, deca su ti mrtva. Sestro, that's fucking creepy. Izvini Joviću, ništa lično, imaš tako lako. Evo. Neka Božićka, kako zove, je rekla u skupštini, kaže, i mislite vi da ovaj režim, čekaj bre ženo, možete da srušite, no, znači režim, ona žena, ona izgovorila da je to režim. Mi smo dozvolili da nam skupštinu uzurpiraju neki ološi. Šta oni predstavljaju? Oni su tu na vanrednoj sednici da utvrde čija je odgovornost. Oni se ne bave odgovornošću, to su domaćini koji se ne bave sopstvenom odgovornošću. To su gavranovi, jebote. Zove me moja drugarica Marijana Batinić iz Splita, kaže, ja se divim tebi čovječe, koliko si ti hrabar. Ja rekao, Marijana, jer ti već u pičku nisi videla. Možda se naredi o tome, o hrabrosti. Gdje se kopaju Jović? Gdje se kopaju Jović? Nisam prerazumio. He doesn't speak Montenegrin. No, he doesn't speak Montenegrin. Sram te bilo, dosta Jović. Pa znam, Jović, okle će biti. A, što ti pričaš? Pustite me napolje! Ćao, evo nas ponovo u Pop Talku, moje ime je Pero Jovović, a sa nama je danas glumac Sergej Trifunović, kojem nije potrebna nikakva druga najava. Okej, dobro. Hvala ti puno što si izdvojio vreme da budeš gost Pop Talka i evo za početak bih ti pitao... Hvala tebi što si me pozvao, i hvala Bogu što sam našao vremena, da. Da, pa ja pokušavam dugo već da te... Znam, ali moj raspored je stvarno pakao i ja se izvinjam svima koji pokušavaju da dođu do mene, jer je to zaista... Tako je, kako je. Reci mi, kako se osjećaš prije svega? Fantastično, osjećam se jako dobro, Bogu hvala. Mislim, zbir stvari je, prvo, osjećam se dobro što se svet u kome živim probudio. Ne osjećam se dobro što se probudio na najalarmantniji mogući način, najužasniji mogući način. I ne osjećam se dobro što se to buđenje... Što je to buđenje došlo jako kasno, i mislim jako kasno, ništa nije kasno, naravno. Međutim, da smo ustali u tom broju, kao što smo došli posle Ribnikara, te subotnje proteste koji će, verovatno neće biti samo subotnje, očigledno. To sudeći i po raspoloženju svih ljudi koji tamo dolaze i po svih nas, i naravno ne treba da bude samo subotnje, nismo subotari. Međutim, da smo se skupili u tom broju, kada je bilo pre 4,5 godine za Staniku Gligorijević i za ta dva sramna minuta snimka koje evo danas, Bože me prosti, taj čovjek koji se zove Bratislav Gašić spinuje na najstrašniji mogući način, tipa, da kao nešto, predsjednik, šef mi je rekao, kao, pita me kao koja dva minuta, kao da šef nije izjavio na televiziji 500 puta do sad o dva minuta i da ih je gledao i da ih gledao. Znači, to je toliko jedna očajna šmira, to je toliko jedna loša dramaturgija, užasna. Ali pazi, to jeste upereno za gledalce Kursađe. Oni kad su privatizovali celu zemlju, oni su vrlo gađali taj sloj baba i deda koji ih interesuje, i to podmećivanje kafom, i paketima, i upaljačima, i kilo brašna, i 2 kila šećera. Juče jedna žena rekla, neko je napisao na Twitteru, kaže, pa kaže, znate, mi sad, kaže, ne, pa kaže, struja poskupila, kaže, jeste, struja poskupila, a da se ovaj čovek nije borio, znate koliko bi bilo? Znači, to je naravno namenjeno toj publici, i naravno zato je tu Pink, zato je tu Happy, zato je tu Uzurpacija 92. Ali da li to je jedina publika? E sad tu dolazimo do glavnog problema. Dakle, ono što je rekao Nebojša Ramčević pre par godina na televiziji, jednu vrlo tačnu reč koju zapravo niko nije iskoristio u opisivanju ovog režima, koji interesantno i poslanici vladajuće stranke, pošto su nepismeni, zovu režim.
Ne znam da li je neko čuo da, da, da či, neka Božićka, kako zove, je rekla Sandi skupštini, Božić. Kaže, i mislite vi da ovaj režim, čekaj bre ženo, možete da srušite nule, znači režim, ona žena, ona izgovorila da je to režim. No. Kao što su poslanici vladajuće stranke očigledno prilično nepismeni u svakom smislu, nepismeni u tehničkom smislu, ne političkom, zvali Aleksandra Vučića, svog predsjednika, tada svoje stranke, predsjednika države za šta, koji ima vrlo uska oblaže, vladarom. Dakle, oni su zvali poslanici vladajuće stranke u skupštini u trećoj deceniji 21. veka u sred Evrope predsjednika svoje zemlje zovu vladarom. Dakle, da se vratimo sad na gde smo mi ustali. Znači, mi smo ustali samo u trenutku kada je tek zapravo u trenutku kada je ne znam da li je neko vjerojatno od vaših gledalaca čitao jednog divnog poljskog filozofa koji se zove Leszek Kolakowski. I Leszek Kolakowski je napisao jednu knjigu koja se zove Razgovori s Bogom, gde biblijske fenomene i događaje objašnjava kroz skečeve, vrlo duhovite, i duhovite je samo ono što je tačno, gde se u nebeskom baru sreću Bog i đavo. Dobro. I onda sad ide priča, kaže đavo, kaže, ti tvoji vernici, ja kaže, pa ne, ali vidiš Noe, kako Noe, kaže, Noe, dao si mu, zato što ima sve, a i kaže, uzmi mu ženu i decu, onda se bori. I sad to tako ide. Uh-huh. I sad ovo meni bukvalno, dakle, ako se vratimo na buđenje ovog sveta iz koga sam zapravo, pa verovali ne, pre 3 mjeseca sam se probudio i rekao, ne želim više da živim sekunde u Srbiji. Dobro. Apsolutno ne želim da živim. Ne osjećam više sve što vidim oko lepaka. Dakle, a kad god kažeš ne želim više da živim u Srbiji, na šta zato misliš? Kao da bi otišao odavde ili da bi uradio sve što možeš da promeniš? Ne znam koliko može da ti bude nejasna rečenica. Ne želim da živim više sekunde u Srbiji na koji sam ja izgovorio pre 3 mjeseca. Šta je to nejasno? Okay. Ne želim da živim više sekunde u Srbiji, pomislih ja pre 3 mjeseca. I da se nije ovo dogodilo, verovatno bih negdje zapadio. Jer je to stvarno postalo neizdrživo. Razumeš me? S jedne strane ta atrofiranost naša, s druge strane ta, znaš, jer ovi samo bockaju, kao da vide dokle, aha, ne odgovaraju, boci još, idemo jače, i glupi narod atrofira, kao ne, danas sam opet izribao jednu svoju drugaricu koju je govorila rečenicu, mene politika ne zanima, gusko, čurko, glupačo, dakle, nemaš da kaže da ti ne zanima politika, pritom si moja prijateljica, znači ja te se stidim ako to izgovaraš, dakle, to prvo nije politika, dakle, u tom nebeskom baru, da se vratim na Leszka Kolakowskog, dakle, kao da se desila sljedeća stvar. Sreli su se Gospod Bog i đavo i kaže Gospod Bog, ja ne znam šta da radim s ovim Srbima. Čoče, pogledaj, znači, 2 minuta, fantomi, maske ubistvo, Oliver Ivanović, ovaj, onaj Cvijan koji nestaje netragom, član njihove stranke, nestaje, 3 godine se ne zna da je ubijen. To je bravo. Znači, alo, znači, to nije kosovsko-metohijski vilajet, pa da ti možeš da one sposobiš kamere, izrokaš Olivera Ivanovića sređe. Znači, ovo je Beograd. I dakle, kaže Bog, ja ne znam šta da radim s tim Srbima, čoče, kako da probudim to? I onda kaže, pomozi mi, kaže đavolo, ja to tako vidim. On kaže đavolo, kako bi bilo da, ajde ovako, mora nešto šokantno, mora nešto jako zajebano. Recimo, ajde ovako, 14-godišnje dete podlaže krivičnom zakonu. 13-godišnje dete. Uđe, uzme 2 šaržera i 2 pištolja, uđe iz roka svoje odeljenje. Misliš da će ih to probuditi? Izvini, Joviću, ništa lično, imaš kod lako. Ja. Uglavnom, i kaže, Gospod Bog, vidi, probao sam sve, ajmo. Dakle, ono što ja hoću da kažem, da je to užasno, znaš, to je užasno. Ovo što izgovara jedan moj prijatelj, koji je takođe javna ličnost, pa vam neću reći njegovo ime, i razgovaram se posle ovih protesta, ventilišemo se. Znaš, ja dolazim tamo i kad je Milutin, mali sin Stanike Gligorijević, rekao, ja želim samo, ne želim, ne mogu da vratim majku, želim samo... I svi smo plakali. I ja plačem i ne znam šta, počnem da urlam. I onda shvatim da sam ima poznata ličnost i da su oko mene ljudi neki koji me gledaju, ja kažem, izvinite, molim, što svako pažem. I jedna žena me ovako uhvati iz ruku, kaže, nemoj ništa da vam bude, da vas bude sramota. Ja dolazim ovdje da se isplačem. Znači, mi dolazimo tamo da sad puštamo rane, kao što se taj čir koji se nagomilao ispod tog tepiha, znaš, to je puklo na, kao što pukne u organizmu. Tako je. Znači, pukne na nešto što razumeš me? E, ovaj čir koji se nagomilao nije mogao da pukne užasnije. Nije mogao da pukne
osvešćujućije. Nije mogao da bude veći wake up call ili ti poziv za buđenje nego što je ovo. Ja ne mogu da zamislim apsolutno ništa monstruoznije. I onda ću se vratiti na tu rečenicu koju je izgovorio taj moj prijatelj telefonom, kaže, čeče, ja ceo dan razmišljam nešto i ne mogu da izgovorim koliko je to monstruozno. Ja kažem, molim te, izgovori, zato što ja ceo dan verovatno razmišljam o tome isto. Ajde, rekao, možda ne bude lakše. Mislim da znam šta hoćeš da mi kažeš. Kaže, hoću da kažem, čoveče, je li moguće da će nama maloletni KK srediti društvo? Ja kažem, Tebra, ako to sad ne uradimo povodom ovoga, možemo slobodno da prestanemo da postojimo. Apsolutno da prestanemo da se ispišemo iz Srbije i upišemo u Bugare, koji su već u Evropskoj uniji, šta god, mislim, šta kome vam prija. Nemojte se zvati Srbijom, Srbima uopšte, nemojte ništa. Nemate svest, nemate ošte, nemate ništa. Razumete? A kako komentariš? I zato ne podnosim rečenice, mene politika ne interesuje, jer, dragi moji, ako imate i malo svesti i pameti i brige za svoje dupe na kraju krajeva ili svojih bližnjih, ovo nema veze s politikom. Kako komentarišeš to što vlast nije prepoznala proteste, nego što je između sve nas nazvala i lešinarima, a i tvoje kolege? Ajde da ne idemo od pozadi. Ajde da prvo krenemo koja je vlast? Dakle, šta vi očekujete od ne znam, Šešeljevog levog muda i srpskih radikala? Šta očekujete od... Dakle, to više nije ideološko. To je možda nekad bila ideološka borba. Oni su to prodavali kao ideologiju. Oni su, čovječe, Šešelj je uzimao više glasova nego Milošević. Oni su prodali izbore bar tri puta. Zato imaju tolike pare. Uglavnom, jer je sve naravno su pare. Dakle, ovdje više nema veze sa ideologijom. Tih 2 miliona ljudi koje je glasalo za njih, koji oni drže kao ovce povodom tih nekoliko kanala. Sve to mudro određeno. Ministar informisanja je tačno znao koji su poteze. I naravno sve to mora da pukne, pošto je to... Jer kad pukne ovako, kao što je puklo u Ribnikaru, to je najstrašnije moguće. Mislim, nema dalje. E sad, hoću da ti kažem, ajde vidimo ko su ti ljudi. Dakle, to su isti ti radikali. Šta znamo o njima? Sve što znamo o njima pre 33 godine isto i sad. Promenilo se ime, malo se... Drugo je odelo, sad je malo plavo, pa su kravate... Znači, isti besprizorni ljudi, nemojte mi, molim vas, reći, evo, pogledajte samo ova lica, Milenko Jovanov, Marijan Rističević, Vladimir Bakarec, da li vam oni, Darko Glišić, oni izgledaju kao da imaju neku ideologiju. Pritom, njihova ideologija se najbolje vidi na Kosovu sad, ovih dana, jer ovo što se zapravo dešava je, taj čovek je izdao i to, njemu ništa nije svetu. Znači, kao što mu nije, mislim da to, kao što nije, ja mislim, zaista bolesno pominjati imena svoje dece. Imaš troje djece, čoveče Bože, pominješ ih u vezi s nekim grobovima. Stavljaš svoju živu djecu u grob, malu djecu, galobre, to su mala djeca. Tako je. To je Vukan i beba. Ti stavljaš svog djecu, to je bolesno, čoveče. Znaš, ošte, mislim, to je trebalo, da je on normalna zemlja, socijalni radnici bi oduzeli djecu takvu čoveku, a ne da bi mogao da obavlja funkciju predsednika nekakve republike. I onda, naravno, to sve ide od celo to generisano ludilo, naravno, ide od jednog čoveka, zato što je prosto ustrojen taj sistem koji ne postoji. S čime ćemo se tek susresti i doći ćemo na to. Ali taj sistem je ustrojen prema jednom čoveku. I on je piramidalno poređen na istom onom, kako bih ti rekao, navijačko-šegrtskom fazonu gde te prvo dobiješ tonu batina pre nego što naučiš da biješ. Pritom on to nije prošao, pošto i ta njegova biografija sa severa lažirana, pošto znam dosta da li je sa severa, koji se krste kad to pomenem i smeju, mislim, jer ga se sećaju, nikakva to ne postoji. Dakle, uglavnom, ono što hoću da kažem, i sad ti imaš situaciju. Moj prijatelj jedan išao u razred sa predsjednikom Republike Srbije i kaže meni, znaš šta, kaže, ne, išao je u razred sa bratom predsjednika Republike Srbije. Kaže, znaš šta, Andrej je bio super lik, jebote, mi smo igrali basket i kao on je bio gotivac, a... Aca... Pa šta ti kažem za Acu, znaš šta, mi smo Acu malo maltretirali, ja mislim da smo prilično krivi za stanje u državi. E sad, ako imaš prema jednom tako ličnom ranjivom egu koji samo priča o sebi, dakle, ustrojenu državu i u piramidalnoj strukturi gde svi jedni drugima duvaju kare ili šta drugo, i to tako funkcioniš, naravno da imaš privatizovano pravosuđe, policiju, mislim, pogledaj samo, kako bi ti rekao, te sve pakao pakla, znaš, i onda je to, i sad, ti očekuješ
ti ljudi, uglavnom desničari, imaju taj, tu divnu floskulu domaćin, znaš, tako je nama predsjednik Srbije pre neki dan objašnjavao kako Bata Gašić, bez obzira što su mu pobijera neka deca i neki ljudi u Duboni, bez obzira što je to, bez obzira što ima ubistvo svaki dan, ima neko ubistvo, i bez obzira što je, su dva jedina poštena policajca, Dušan Mitić, dakle, i Milenković, izašli, on njima će se jednog dana snimiti film. To su velika muda i pozdrav za Milenkovića i Mitića. To se zove čast. Znači, potpuno, izvinjam se, Tonicu. Dakle, potpuno sam zaboravio da postoji časni policajac. Ja sam mislio da postoji u američkim filmima, neko od nas. Znači, postoji. Pozdrav za obojicu. I sad imaš čovjek koji kaže, ne, ali Bata Gašić ne može da ostavku zato što je on pre svega dobar domaćin. Imaju tu floskulu o domaćinu. Domaćin, znate, domaćin. E, aj sad da pogledamo kakav je domaćin zemlje u kojoj živimo. Domaćin zemlje u kojoj živimo, šta god ja mislio o njemu, bio bih da je došao u ribnikar tog istog dana, posle sat vremena, klekao i rekao, deco, ja sam domaćin ove zemlje, ja ne mogu da poverim šta se vama desilo. Znači, moje srce se cepa. Ja bih došao da ga zagrlim, kunim ti se životom. Šta god mislio o njemu. Da. Dakle, ne pričamo o lažnim suzama Ana Brnabić, Marko Đurić na sahrani Olivera Ivanovića, nego pričamo... Je, jasno. Znači, to je domaćin. A nije domaćin neko ko photoshopira sliku posle 15 dana, tebra. Ili, i pogledamo domaćicu. Domaćica koja su pobijena deca u kući, koja kači sliku sa osmesima, ali ona ne priča u tom tweetu ili na Instagramu o tome da su pobijena deca u kući. Ona priča o tom, ona se bavi svojim imidžom njih u javnosti. Šta će selo da misli? Mi smo domaćini, sad smo skupili miting u četiri sela, sad ćete vidite kakvi smo mi domaćini. Te bralo, deca su ti mrtva. Sestro, that's fucking creepy. A zašto misliš da kod njih ne postoji nikakva svijest o tome? Evo, barem tako želim zove. Kako zašto misli? Poređi sve njihove postupke 3. maja do sada. Nađi mi jedan postupak od kačanja slike, od puštanja ovih nesrećnih Rističevića, Atlagića i ostalih slepih miševa da pazi, od skupština koja je, što kaže Seka Sabić, to je najveće nasilje. Dakle, mi smo dozvolili da nam skupštinu uzurpiraju neki ološi, besprizorni ološi, to nisu predstavnici građana. Šta oni predstavljaju? Oni su tu na vanrednoj sednici da utvrde čija je odgovornost. Oni se ne bave odgovornošću, to su domaćini koji se ne bave sobstvenom odgovornošću. Kakva crna odgovornost, čoveče, bre. To su gavranovi, jebate, to su vrane, svrake, ileši, ološi. Razumeš? Šljam. Najobičnije šljam. Ti si... E, ali vidi, ali veliki problem je u nama što se mi dižemo tek kad nam taj šljam pobije decu. I još jednom ću ponoviti, mi smo atrofirano društvo, mi ne smemo... Znaš, veliko je sad pitanje šta će se dešavati. Ja stalno razmišljam, i od kad sam ušao u politiku, ja kažem, ok, hoće da padnem, pa će da padnem. Ne treba velika pamet ni pre 5 godina shvatiti da će cela ova ekipa ovu zemlju da dotera do dna. I kad sve pukne, onda će ljudi da ustanu. Ja samo nisam mogao da pretpostavim kako će to dno da izgleda. Ja nisam znao da to može da bude... To samo đavo može da smisli. How about 13-year-old kid? Znači, dakle, i sa toliko maštom i kakva god da je, igrao sam u srpskom filmu i veliki sam zlikovac i demon, dakle, ja ne mogu dođi na takvu scenu. E sad, šta ćemo mi da radimo? Ovi će sami da se sruše. Mislim, uspeće da sruše i sve, ali ako ih pustimo, možemo sednemo i jedemo kokice, oni će se sruše. Međutim, ali kad već tako lepo radu i pomažu nam i pokazuju svaki dan kako ne mislim. Sve to u redu. Ajde za rušenje, to je najmanji problem. Šta ćemo mi da radimo posle? To je ono o čemu mi... Dakle, mi imamo jedinstvenu priliku da... Vraćam se opet na tu monstruoznu rečenicu i zapravo monstruoznu misl kako će nam KK srediti društvo. Mi imamo tu jedinstvenu priliku da očigledno, sad dokazno, očevidno spaljenim temeljima svih sistema, pravosuđe koje ne postoji, policije koje skoro da ne postoji, osim ova dva časna primjerka koje daje ovaj veštačko disanje. Dakle, sve je mrtvo, sve je umrlo, dakle mi moramo, mi građani, ne političari, ljudi pogrešno očekuju, ja, ali ko će da ko umesto njega, ma dajte više s tim, ko, bre, alo, sistem, nije uopšte bitno ko, moj Mile, bre, moj trojpogodišnji Vučijak će da bude bolji od ovoga svega. Znaš, ako ništa, bar zna da pređe ulicu na, sačeka zeleno svetlo i pređe ulicu na peški prelaz, kulim ti se život, razumeš me? Da, da. E sad,
Hoću ti kažem, ošto nije bitno, znači nama, mi sad imamo jedinstvenu situaciju i priliku da mi građani, naravno, tu ćemo gurati opoziciju koja konačno jako dobro i vidljivo radi svoj posao. Mm-hmm. I, koga bi ti izdvojio iz opozicije? Ne, evo, popet pogrešno pitanje koga. Okay. Prestanimo da izdvajamo face. Ne treba nam vođa, treba nam sistem. Svi oni, kogod da su, kako god se zvali, Pavle Grbović, Dragan Đilas, ne znam, Aleksić, lupam te, svi su šrafovi u sistemu i moraju biti svesni da su šrafovi u sistemu. Mi ih moramo privesti tom poznaniju prava. Dakle, mi, ako dođe ova opozicija, kažemo, ok, sad ćemo mi kao, znači još jedna varijanta onog glupog sporazuma sa narodom, sada konkretni sporazum sa narodom. Mi ćemo da vas oročimo, mi narod, šta imate da uradite u kom kvartalu? U prvih šest meseci treba da uradite ovo, u prvih godinu dana ovo, tap, dajmo im zadatke koje moraju da ispune. I onda da raspišu izbore, prave izbore. Ima tu paketa milion koji mora se uraditi. Znači, dakle, opet ću se vratiti na, sad ću se ja vratiti na prethodnu lopovsku vlast. I to, nažalost, ta radikalska sintagma prethodna lopovska vlast, bivša lopovska vlast, uopšte što je najgore, nije daleko od istine. To jeste i bivša i lopovska vlast. Znači, oni su dozvolili sve ovo sranje koje se sad dešava. Oni su ubili, sve su ubili. I njihova, izvini, molim te, i njihova, njihova krivica je velika. Međutim, mi sada moramo te buduće političare, koji mnogi od njih nisu bili u toj bivšoj lopovskoj vlasti, nisu bili ni u osnovnoj školi kad se ta bivša lopovska vlast odnašala prema narodu. Lopovski, dakle, mi ih moramo privesti poznaniju prava, zategnuti za muda uz određene stvari koje moraju da urade. Naravno, proces će biti dug, proces će biti bolan, ni ovo što sad dešava. Protesti plus, kažem, konačno to... Znaš, i to je, dakle, sad je vrlo... politika je stvar koja se menja iz dana u dan. I, znaš, dolaze bi ljudi sa istim pitanjima posle 3. maja koja su bila i pre te, ali to ona više ne važe. Kaže, čoče, problemna situacija. Kao možda... Znaš tako, ja, opozicija ne postoji. Opozicija nije da ne postoji, opozicija vrlo postoji i opozicija se tek profiliše. To je ono što je bitno. I ja ono što vidim, i ono što je naravno i njih je ova pošast ujedinila, konačno. Jer, znaš, ja sam bio svedok mnogih, povraća mi se stvari koje sam vidio u opozicije, to je, kako bi ti rekao, samo grebačina za 1,2, 0,6, nije znači, možeš malo da pljuneš, nego da... Mislim, ali dobro, ovo sad više zaista nema mesta tome, kao što nema mesta mnogim stvarima, tako da, ja mislim da će i oni malo se sabrati i dozvati. A kako komentariš situaciju sa tvojim kolegama glumcima, koji su ovih dana, čini ja, se, jedan od glavnih targeta? Ja mislim da je cela priča o glumcima apsolutno zamena teza, potpuno glupa i nepotrebna priča. Dakle, ja sam glumac, ja sam protiv ovih borim već 5-6 godina. Ja izloče godina. Pa da, i niko se nije setio da sam ja glumac, nego sam samo bio kontroverzni umetnik, narkoman ili šta god. Dakle, sad kad se skupilo 3-4 neka glumca, malo viđenije, pa se onda poslagali drugi, to tako ide, naravno. Međutim, cijela priča o glumcima je čista zamena teza, zato što ni Bakarec, ni Jelena Karleuša, ni Veristin, kogod je žvakao glumcima, ni ova žena koja baca kletve, na Saranama, dakle, vrlo povoljno, kažu. Nešto, oni su poslati sa zadatkom, oni su poslati... Svaka priča o bilo čemu, što nije Ribnikar, što nije Dubona, što nisu Odžaci, je samo skretanje sa teze. Treba se isključivo držati ono što su zahtjevi ljudi. Dakle, ovde su se desile strašne stvari, u vrlo kratkom vremenskom roku, mnogo stvari, i neko za to jebeno mora da odgovara. Ono što mi tražimo je odgovor, ne trebaju nam novi izbori. Znači, sad vidim i vlast nesrećna, Bože, koliko spinuje. Znači, lupeta pred tom svojom publikom koju truje, ono, na Happy, u Pinku, pošto sad počeo da gledam sva govna, apsolutno. Kako, odakle ti živac? Ne, sad gledam sve. Od 3. maja gledam sve. I Utisak nedelje gledam. Znači, sve gledam. Znači, sve ono što nisam gledao. Dakle, i Pink, i Happy, sve gledam. Dakle, ja bih poludeo. Ne bih ja poludeo. Zašto? Pa do sad sam imao, to što sam gledao su bili Obućina i Kesić i oni mi stvare informacije. Znači, to je internet. Ali sad baš gledam sve, jer me interesuje vrlo psihološki njihova reakcija. Znaš, vrlo me interesuje šta se s druge strane dešava. I srećan sam što vidim što se dešava, to što se dešava. Dešava se, vidi, kad je ovo Bakić izgovorio, ono što je izgovorio, plivaćete, bežaćete, on je vrlo jasno rekao,
u tom utisku nedelje, mislim to čak prvi, od kad sam počeo gledati utisak nedelje, da je, da to, to nije nikakva pretnja, da je to analiza. Da je to vrlo jednostavno analiza vašeg rada. Mislim, kako bi ti rekao, i to zaista, ja sam to tako i shvatio. Ja odmah sam shvatio, to nije pretnja, nego analiza. I to je vrlo tačno. Dakle, morate, kako, kako sejete, tako ćete žnjeti. Mislim, to je rekla i vaša čukumaba, sve to u redu. Dakle, ne možeš da se foliraš, mislim, koga ćeš da lažiš. Sad druga stvar, znaš, ono što ti rekao da Romčić je rekao da je ova vlast anahrona, ona je užasna anahrona, ona vlada po nekim postulatima koje su ovi, ne, ovi nesrećnici naučili za vreme Slobe i Šešelja u Nomad. Međutim, stasava nova generacija, dolaze srednjoškolci, imaju internet, te bra. Ne možeš ti njima da čaš pri takve gluposti. Tako je. Ne možeš da im čaš pri takve gluposti, zato što oni te gluposti odmah vide ko si, šta si. Da. Vidi, mislim, da. Znaš šta, Sergej, ja sam pričao sa mnogim nekim ljudima ovaj, i gomila njih mi je rekla da se umorila kroz godine, baveći se svim tim stvarima. Njihov problem. Da, ti si tu od 90. Prijatelju, ja ne znam kako te, vidi, s čime su se umorili, od čega su se umorili? Pa kao od svega. Kažu oni da ne mogu više da prate, da će poludeti, znaš. A samo prate ili rade nešto? To je dobro pitanje. Da, pa to, možda su umorili od praćenja. Da su nešto radili, ne bi se umorili, verovatno. Da. Ne, ali meni moje... Kad radiš nešto što je svrsishodno, treba što umori. Mhm. Eto, kako može da te umori nešto što moraš da uradiš i što treba da uradiš, što je dobro za tvoje... Da li možeš da živiš u prljevoj kući? Pitaj te tvoje ortake. Jel mogu da sede u prljevoj kući i da dođe spred niko da ne uzme usisivač metla i tako tri nedelje? A zamisli 10 godina. A zamisli 30 godina. Pa šta ćeš da uradiš? Ustaćeš nešto, počistiš nešto. Jel' tako? Tako je. Ako su samo pratili kako se slaže prašina, ja ih razumem što su se morali. I žao mi ih je. S druge strane, vrlo se aktivni... More like in your next life. Choices, choices are the character. Da, da, it's always about choices. Vrlo se aktivan na društvenim mrežama. Ne, aktivan sam samo na jednoj i po društvenim mreži. I Instagram? Jedan Twitter, s tim što Twitter, ključ mog Twittera je u rukama mog prijatelja i iz vrlo jasnog razloga, pošto ne želim da ulazim u komunikaciju sa ljudima na Twitteru, nego samo okačim misu i bežim. I to je zašto. A Instagram je ono, pa to mi je razbi briga. To mi je bukvalno ono... Ali dotičeš se vrlo važnim tema. Vidi, koristim svoju popularnost u normalne svrhe, dakle imam ne znam koliko 100.000 i više ljudi na tom Instagramu. 100.000 ljudi čuje nešto, mislim, želim da čuje nešto. Znači, uđemo sad, i tu se uđe u neku dilemu, i nije gubljenje vremena ako objasniš nekome nešto što mu nije jasno. Znači, vrlo često, recimo, zato ne treba nasedati na provokacije, zato ne treba nasedati na agresiju u bilo kom smislu. I moram da priznam da me cela ova, svi su ovi događaji su me nekako očistili od viška agresije. Znači, nekako sam... postao sam nekako ultratolerant, ne ulazim u sukove uopšte. I nalazim divnih milion rešenja. Znaš, čim izbjegneš onaj prvi inicijalni koji je, nađeš fantastični rešenje, koji su kreativni. I onda se dešavaju fantastične stvari, da onaj preko puta koji je teo da te ispegla na kuter, izvedi pištolj, da te zagrli, kaže, te bra, mogu te zagrli u te poljeve. Znaš, dešavaju se nenormalne stvari. Ali treba sa ljudima razgovarati, znaš, pogledaj, vidi, kad kažemo nasilje u društvu, Srbija je pretrpela mnogostruko nasilje zadnjih mnogo godina, ovde je silovano mnogo generacija, uključujući moju. Dakle, ja sam imao 18 godina kad je došao Milošević, udario sekiru i bi rekao, e, sad ćemo sve odnatraški. I to traje i danas. Dakle, kad je ta sotona to uradila, izrodila ove sotoniće, znaš, mi smo trpeli... Je li mogu da uporediš ta dva režima? Pa vidi. Ja sam, ja ne znam. Mogu, neko pametan je, neko pametan. Ko si ti uveš? 98. 98. Sram te bilo. Ti sve propustio. Ti si bombardovan je, kada si. Kakav si? Bio sam prorođen, ali... Ti si antisrpski element, Jović. Gomila ljudi to kaže, da. Čekaj, ovo će se, gdje se kopaju Jović? Gdje se kopaju Jović? Nisam te razumio. He doesn't speak Montenegrin. No, he doesn't speak Montenegrin. Ali, sram te bilo, dosta Jović. Pa znam, Jović, okle će biti. A, što s kim pričam, što? Pustite me napolje. Ovej, što sam ti imao moj Jović? Jović baš, ti se stali. Jović bi ja želi. Znači, Jovoviću, gdje smo stali Jović? Kažu smo pametno pričali. Ja sam te pitao da li možeš uporediti. Ne, vidi, da, nijedan pametan čovjek je rekao, ne znam ko je to bio. Istorija se uvek ponavlja dva put. Prvi put kao tragedija, drugi put kao farsa. Ovo je farsična varijanta Miloševića.
A problem je to ono što ja ne mogu da objasnim ljudima. To sam rekao i na onom jednom govoru u Novom Sadu, koji je jako iznervirao predsjednika Republike, pa je zvao jednog našeg zajedničkog prijatelja i rekao da će mi polomiti noge i jebati majna za šta. I moram da priznam da nije bilo sve jedno čuti to pre. Mi se pozorom, Kako okay. se ti nosiš psihički za svim tim stvarima, jer to godinama te rupiš, godinama poživljavaš šta je tjera. Ja sam, da, ja sam mogo. Ali ja to nije normalno, nije... Ne, pa dobro, ja sam ipak jedna genetska struktura priča zajebana. Dakle, zajebana, u svakom smislu. I sa obe strane, i sa Kevin, i sa Ćaletom. Tako da ja kapiram da smo mi... Ja sam spreman, sve okej. Okay. Uglavnom, šta hoću da ti kažem? Opet, vraćamo se na ovu stvar. Kad radiš nešto što... U što veruješ... Svim srcem veruješ i vidiš da ono preko puta tebe pakao. Ja ne znam šta to može da me spreči, da me umori, da me... Ko to može da me zaplaši, da me... Ne znam. Ne znam. Ne, pritom, da se razumemo, ja uopšte nisam hrabar lik. Ja uopšte nisam hrabar čovjek. Ja samo pričam o osnovnim... Ljudskim vrednostima. Zovem moja drugarica Marijana Batinić iz Splita kaže, ja se divim tebe čovječe koliko si ti hrabar. Ja rekao, Marijana, jer ti već u pičku nisi videla. Možda se naredi o tome, o hrabrosti. Da. Ja. Uđu se bre o osnovnim... bio sam napolju, živio sam napolju, vidio sam sveta, a imam internet. Ovo nije život. Ovo nije zemlja. Ovo nije društvo. Kako je divno rekao onaj jedan od roditelja, od dece iz Ribnikara. Kaže, znate šta, prestanite decu da nazivate grupom. Oni nisu grupa. Može biti grupa raznih. Terapeutska grupa, ogromna. Deca su zajednica. A zajednica je zasnovana na vrednostima. Na kakvim je vrednostima zasnovana zajednica u kojoj mi živimo? Upalite televizor. Šešelji, polo šlogirani, polo pijani, ovaj, Kristijan Gluvoj, ova, ona, kurvo raspala, piče, u parlamentu, to je nasilje tebra, to je nasilje nad moždanom korom, to je nasilje nad duhom, to je nasilje nad mentalom, to je nasilje nad dušom, to je nasilje, to je jednostavno nasilje, to je nasilje. To je ono što spinuje vladajuća ekipa pokušavajući dalje da negira ovo što se dešava u njihovom dvorištu, a neće moći. I negirat će, oni će negirati do zadnjeg časa, nemojte očekivati da će oni tek tako se slomiti, neće. Mi moramo ih dovesti poznanije o prava, to je, nijedan diktator, nijedan, što bi rekli njihovi poslanici, režim nije dobrovoljno prestao da reži. Da. Dakle, režim je, režim na režim. Da. Uglavnom, dakle, hoću ti kažem, to je, eto, rekao sam, moj Jovović. Jovović bi ja želim. Jeste pa Jovović. Evo za reču kraj, pošto moramo... Je li kraj već? Je li što mi pričaš što Jovović? Moramo pri... Mi reče Jovović. Privesti emisiju kraju, ali bih hteo da je možda... Privedimo emisiju kraju Jovoviću. Reči. Da je damo neku pozitivnu notu. Da joj damo pozitivnu notu. Neku pozitivnu svetlu. Nešto. Hello my baby, hello my honey, hello my sweetie pie. Ništa pozitivnije ne mogu smisliti. Baš ti neki vic? Mislim da je ti pesma u redu. Okej. Da ne mogu sad zovem Andriju Milošić, mi smo čuo neki vic, nisam čuo isto 3 mjeseca, tako da... Nisam čuo ništa smešno. Da, dobar je... Posle naziva Sve mora da stane, što zaista mislim da je istina, Sve mora da stane, je najbolji naziv je Šta je smešno. Znaš, nije, kao što vidiš, držao sam monolog vrlo svesno ovdje, jer sam došao na baždanen da pričam ono što mislim treba da se priča. I meni vrlo... Ne, vidi, jasno je. Bilo kakva priča, kao što su priča o glumcima, za mene teza, bilo kakva druga priča o bilo čemu u ovom trenutku, u ovom delu sveta bi bila apsolutno deplasirana, apsolutno ogavna. Ogavna. Mi prvo moramo... Nažalost, ja nisam zamišljao svoj život kao političku borbu uopšte. Ja sam zamišljao svoj život, ja igram Spidermana, ja igram Hamleta, ja igram... Ja sam zamišljao isključivo bavljenje svojim poslom, međutim... Jovović bijaš, ili? Gurne te život tamo će nije se očekivao, moj Jovović, tako što ću ti pričati, imam puno stvari ti pričati. Puno sam ja prošao za ovih 114 godina, moj Jovović. Lobenice jedeš? Tako, ako to je zdravo. Hoćete li gledati nešto lijepo za kraj? Hoćete li nešto lijepo? Misli sam možda da ljude ohrebrimo na neki način. Ljudi! Da se probude, da... Molim vas, prvo. Dakle, morate da shvatite da ovo što se dešava oko vas je prvo
nažalost, dobro što se dešava, zato što je odavde poenta kad možemo zaista izgledamo neko društvo zasnovano na nekim vrednostima. Mm-hmm. I društvo je zajednicu zasnovano na vrednostima i da tako utemeljimo. Treba će nam dosta strpljenja. Molim vas, osmehe na dušu i to je to. Nema šta. Sve će biti u redu. Na kraju će sve bude dobro. Jer ako nije dobro, nije kraj. Šuri. Sergej Rezvarez, hvala ti puno što si bio gost Pop Talka. Hvala ti Jović bio, želim. Hvala ti Joviću. Čuvaj, Đinaš. Kad će ovo da ide na televizor? A inače, gledam tvoju emisiju i ne stižem to da ti kažem. Iako mi se... Da, bre, ba, gledao sam sve, a nisi mora mi se predstavljaš uopšte. Koja je ova epizoda? Ovo je 12. Inače, od Jankitić je prošlo. Obožavam broj 12, to je jaja.